jedan on iskreni kralj. Pošto ni sada te vaše priče kralj. Posle 17 sada. Očo da šta ste pričali, kao ste se lijeđali, kao ste podržavali, šta je rečio njemu da dok do glavu ti njemu. On je to govorio. Pa šta ste kao din? Pa ne odnam da ne govorim kuna šta. Evo ovako, pitanje za... Tako prvo budiš neprav dugo kralj. Janjuša, stani da pitam Janjuša, Miću, aman. Čekaj, Miću. To mislim. On se vrijeđa zbog jednog sebe preko trećeg lica, kraj. To je raskat, ili kako? E ovako. To je raskat, kraj. Ogromna raskat. Ne znam gdje je ona. Sandra. Čapić. Da te čuje? Evo. E, okej, okay, super. Moje pitanje glasi za tebe. Da li imaš konkretne namjere kad je Sandra Čaprić u pitanju? Da li ti se Sandra Čaprić sviđa kao djevojka sa kojom bi... sa kojom bi bio u vezi, da li ti se Sandra, da li ćeš nastojati da gradiš neki ljubavni odnos u buduće sa Sandrom Čaprić? Evo ako ovaj... Konkretna pitanja. Evo, reći ću iskreno... Izvini, čekaj se. Malo prije sam rekao da jedino koga vidim da bi mogao ovdje da budem sa nekim je Sandra. Ozbiljna mi je nekako, ima 30 godina, deluje mi ozbiljnije od svih drugih. O njoj nisam dosta čuo nekih stvari, iskreno da ti kažem, to jest nijednu lošu stranu. Nema veze, nije imala ništa konkretno. Ne kažem ja da će išta biti mensure, ja sam njoj objasnio. Ja ovdje, bit će jako teško da bilo sa kim... Što će ti pevačica? Da bilo sa kim uđem u neki odnos zbog nekih drugih stvari, jer da uđem ovdje u odnos opet, da imam odnose, ja ne mogu da izdržim ovdje samo da se ljubakam i to, ne želim da imam neke odnose. Ozbiljnije, iskreno, Sandra mi je najzanimljivija što se mene tiče. Ne misli da je zanimljiva ovako, jasno, nego mi je ovako... Fizički. Pa i fizički i možda i psihički od ovih drugih, iskreno. Tako da ne znam šta će biti, vidjet ćemo. Kao pa ne, iskreno ti kažem. A šta sam sad slagao? Ako se smuvate, daju vam rehab, ja dolazim u sobu. E pa to, ako bude nešto, to ćemo vidjeti, vrijeme će pokazati. Ali javljaju ti ozbiljni burnu veze. Da, ne želim burne veze, Miću, u realitiju. Kako ćeš ti, brat, maline, tako visok? Kako ćeš ti saginjen? Nema veze, mnogo mi se sviđa, ne misli sad ovako, nego stvarno mi svako. Možda je staviš u nesesar, ja. Ej, kad dođete kod tvojih u Ivanjicu, možete i kod Darinih na kafu odmah. Nema veze. Vidjet ćemo šta će biti, tako i ona rekla. Vreme će pokazati. Imam pitanje za... Nevenu. Kako skaču kad ja pričam? Oho, Nevena, da li si ljubomorna? Da li ti nedostajem? Da. Pitanje za Nevenu. Zašto si plakala zbog mene na žurci? Otrove! Nisam plakala zbog tebe na žurci. A nek zbog koga? Pa nisam zbog njega, što je sad? Bilo je pitanje zašto zbog mene, ja ti kažem nisam zbog tebe. Pitanje je zbog koga onda? Jesi plakala? Da, ali nema veze s tobom. Dobro, meni je jedna osoba rekla, ne bi nikad rekao koja je to, jeste sigurno rekla, možda će se ona javiti, ja neću nikad reći koja je to. Pogledaj samo u nju. Neću da pogledam u nju. Rekla, eto vidiš da nisam ni znao da si plakala, sad si mi rekla da si plakala. I... Pa ti žao. Pa ne znam zašto. Ako je zbog tebe, ti žao? Pa je odgovorila sam na pitanje, šta je? Nije zbog mene. Da. A ne bih to setila sam se našto. Dobro, da. Da, i majici bi bio rođendan tad. A bi ti voleo da je zbog tebe? Ne bi voleo. Ne bi voleo. Baš ne bi voleo. Baš s tog razloga. Da ima još budala od žena koje te shvataju ozbiljno. Baš bi voleo da vidi do kraja. Znači, ja ću se ozbiljiti, to je sigurno. Miki, nemoj da me... Nemoj sad samo... Da. Eto, pitaš te. Gdje je Viki? Pa nema veze, pitao se što su rekao. Viki! Pitanje za tebe. Ako možeš samo da objasniš ono danas da ne ispade da lažeš za spiralu. Šta je tu se desilo? Šta si rekao? Ma ja sam imala spiralu, ja sam zbog zdravstvene situacije napolju, što sam imala ginekološke neke probleme i neke tumor markere na levom jajniku i neke ciste koje verovatno imam i sada i tako dalje. Ja sam to skinula i onda nisam imala potrebu da objašavam, pa sam se nadovezala na to, ali ja mislim da ti znaš da sam ja imala spiralu. Nisam znala stvarno, ne, ja sam to danas čula pa da ne bude da lažeš jer si rekla da imaš. Ja sam imala spiralu i dve ili tri nedelje pred ulazak sam ja to skinula. Ovo je po drugi zdravstveni... Pa dobro, ona traje 5 godina generalno.
Ali eto, ja sam ovdje to rekla šta ima spiralu, kao da mi izašlo iz glave i rekla i ovako, ali nema, mislim, činjenica je da nema spiralu. Dobro, sam ja danas čula, zato te i pitam. Ja pitam. Ma za moju spiralu. Kad izađem, stavit ću je ponovo, zato što je to dobra stvar. Kad si u nekoj vezi ozbiljno i tako dalje. Ima neke probleme. Ma da. Ma da sam imala. Dve, tri nedelje išla kod lekara, pa normalno stvar. Koga da pitam sad? A čekaj! Puško! Lup! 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 Znaš šta je luk? Znaš šta je luk? Luk! Što se ponavlja. Luk. Da, luk. A milici me. Šta ti da kažem? Pa daj da uzvratim Neveni. Je stvarno ovo, evo, sve smo... Dobro, ajde, neću. Drugarica, nema... Ajde, ovaj... pa nije da ti vraćam, nisi ti mene ništa loše pitala. A nemoj me gledaš tako. Pa dobro, bilo je i vreme, mislim, realno. Ovaj, nisi me ništa loše pitala i dobro što si me pitala, nisam sigurna danas ni da objasnim. Ovaj, to je manje više bitno. Jer možeš da ustaneš i da kažeš kakve emocije imaš prema Janjušu ili kakve si imala do tog trenutka. Da li ti je krivo sad zbog ovog? Nije mi krivo zbog ovoga. Ovaj, počela sam da se vezujem za njega, to sam i njemu bila rekla, naše druženje mi je prijelo, ali nije mi, stvarno mi nije krivo. Ti? Pa pitala me kakva emocija imam prema tebe. Rekla sam da sam počela, bila se vezujem za tebe i pitala me da li mi je krivo sad zbog ove situacije. Rekla sam da nije i to je to. To je dobro. Ovo igra istina. Pa dobro, ali ti djelam kao da mi je krivo. Da, pa pričale su o tome. Sad? Pa nismo pričale o tome, ne. Rekla si mi da nisi zanimljala da imaš neke emocije. Pa evo da sam se sviđa. Pa onda sad svi mora da ti bude krivo. Šta? Meni kad se neko sviđa kad onda meni krivo je. Matora, ona je svaku njegovu sprdnju. Da, tumačila... Vidi, Sandra, ti si pogrešno nešto protumačila. Meni nije normalno da popijem flašu vode i da praznu flašu bacim na tvoj krevet gde spavam. Nije namerno, nije namerno. Dobro, ja sam ti samo rekla. Nije to taj dan bilo, ja sam primetila par dana pre toga, može Anđela, može i Magdalena da ti potvrdi. Da si počela čudno da se ponašaš prema meni. Konkretno. A taj dan sam te baš pitao, pustila sam čisto, a taj dan nešto sam se ja iznervirala kad sam pričala neku situaciju Anđeli pa sam bacila flašu. A šta sam ti ja rekla? A nije to bilo zbog toga. Ali šta sam ti ja rekla? Najnormalnije sam ti rekla, samo možda pomeriš flašu. Znači, zato što sam dolazila tu na kreve, zaticala koru od banane i gluposti neke. I ti i ja znamo kako si mi se obraćala i u garderoberu i kad sednemo. U garderoberu? Pa kad prođemo jedna pored druge i u garderoberu i ostalo, i o vanji, i ti i ja smo pričali o tebi, za Dina, za 1600 situacija. Ono nešto u posljednje vreme si počela čudno da se ponašaš prema meni, ja sam osjetila. Zato što je ona svaku njegovu sprdnju i gestu mačila pogrešno. Nemojte vi da brinete za Nevenicu, ja ću Nevenicu. Pa ne brinem ja sada, ja samo kažem zato što je došlo u ovo stanje. Znaš ti imam, imaš da mi budeš kod tamburiti. Matora, veri mi da je isto kao i tebi, Salek, sad. Mene prošlo, prolazi sad. Prošlo, ali nije što ja vas nisam u kontaktu, ali da se odbira prema njemu, da se ovdje si sprdnju. Jedino ko je luda. Pa zato što je luda, zato što znam šta je pričala i ovo. Sad mi je krivo zato što je svaku njegovu šalu i znak pažnje tumačila drugačije da postavila. Hvala ti za pitanje. Hvala ti za pitanje. Koja bi dozvolila više da volim od njih i sebe. Tu si slažem. Nijednom sam uradila i nikad više ne plaćam. Svoji postupak, da li je cigara... A ne da me neko vuča za nos u Rijaniću. Nijemo te život. Slažem. Dobro, hladno, oće, neće ga. Ja tu tumačila što je put. Čekaj da se setim. A čudno se majke mi vremeni. A čekaj, jel ti djelujem? Jel ti djelujemo što mi je krivo da se sjema? Pa rekla sam! Pa rekla sam ja to! Ali ja sam to apsolutno sve rekla. Rekla sam i njemu isto to, ali ja ne znam šta vi hoćete od mene. Treba da ronim gorke suze, šta? Roni, pičko mala! Čekaj da se setim, koga bih mogla? Kaži, kaži. Lažeš. A na neki način ispadalo da si dao lažnu nade, a nisi. Ne znam koga da pitam, ja znam šta da pitam. Pitaš Ranije.
Otrove! Joj, ljudi, pomozite mi malo, ne mogu da se setim sa nekog pitanja. Ajde, mi će tebe ću da pitam. Kaži ko je u top 3 za izbacivanje ovde. Ali nije rekla istinu. Da joj nije krivo, krivo joj. Šta? Tri Martina. Ja. A šta misliš o belom? Učiš o belom? Ništa, pravo, ja ništa. Magdalena, šta je ravna linija. Pitanje za Denis. Alo, Magdalena. Pitanje za Denis. Magdalena, sa koja se tri mušarca izjebala u grupnjaku koje nose imena Marko ili Stefan? Pozdrav svima, dobro jutro. Mića, možeš da ponoviš pitanje? Nisam razumjela. Biću rekli. Sa koja bi tri mušnjaci imala seks od jednog imenjac koji nose imena Marko ili Stefan? Pošto nas ima po troje. A, čekaj. Imaš tri Stefana, tri Marka, da prevedem. Ustajte svi da vidim, zaboravim. Marko Đedović. Janjuš i Marko, poznaš Marš. A stavi ja, on i Stefan Karić. Denis. Stani, bola, ti jebote, manji znači. Tri treba. Ne, kuće, samo jedno ime. Stefan i Marko. Tri Stefana i tri Marka. Da li bi se pre izjebala sa tri Stefana ili tri Marka? A. A, da je ta. Znači imaš Stefan Karić, Stefan Krstović i Stefan Mihić. Imaš Marko Njušić, Marko Đedić, Marko Smakčić. Stefani. Stefani, opa. Stefani, svakam čast. Svakam čast. Boga mi! Ne, šta da pitam sad pet ujutro? Trojka, ozbiljna trojka, ozbiljna trojka. Gospod. Evo, okej, pitanje za Miki onda. E, nabrojil si neke najbolje ribe i sad nabroji naj... Najgorije, tri najgorije ribe, zavisno. Koje se ti... Koje ti se najmanje sviđaju? Se vodim fizičkim izgledom ili generalno ili karakterom. E, da, tri fizički i tri psihički. Mentalno, mentalno se kane fizički, mentalno. Da. Fizički i mentalno, ne psihički. Irma i sad reveš, mentalno. Ja ću to zbog rijavu. Ja stvarno nisam taj čovek koji, zaista, stvarno to mislim, svaka žena je lepa, ja nisam od tih muškaraca dok nisam bio oženjen, ja zaista sam bio čovek, dok sam bio mlađi to, tako. Zvali su te svašto jebote. Zvali su te svašto jebote. To sam te da kažem, nisam to tako bilo. Zvali ga svašto jebote. Pa nije baš tako, ali ajde. Još ti kažem, svaka žena na svoj način, reći ću koje nisu moj tip. Moj tip nije Lorna. Matore, nemoj se ljutiti, ni ti da tebe neću ni uopšte uzimati u ovaj obzir. Pa ne možeš zato što smo se ljubili. Dobro, to je bilo pre 10 godina. A dobro, a ljubili smo se. Ima dva najbolja druga u jednu, ti su moji sviđa. Sa mnom i Smikija. Istina. Alex je lepa žena, ali nije moj tip. Nije moj tip. Irma, fizički bi te izjebao da nisi oženjen, ne brini, psihički me odbija. Isto, ja bi ti isto jebala, ovako bi te rokala jako, ali psihički ne, brate, ubijaš. Da, ništa vam ne fali, ali psihički to ne bi izdržao to. Strašno. Da misli da imaš seksualni odnos sa njih ti i da ti onaka... Ja bi učinio. To baš nije tako. Ja sam mala Magda. Neprivlačna mi je totalno mjaseksualna ova mala Magdalena. Pričam da sam mlađi, da nisam mlađi. Znači, totalno mjaseksualna ona. Pa da sam mlađi, ja sam to mlađa. I ovaj... Sa treću, tu isto koja mi je uopšte totalno neprivlačna. Da sam mlađi, ono je skoro sve debikarao.
Šalim se, odvratno što pričam to, ali ja pričam da sam mlađe ne sve. Mislim, ja li na igri istine govorim istinu. Miki, Lorna, Aleks, Magdalena. Lorna, Aleks. Sada rekao sam tri. Jednostavno, ti si lepa žena, sve ste vi lepe. I ova mala lepa, ali i Lorna isto, ali ne privlačite me. Dok ove druge žene mogle bi sve da prođu. Što se tiče seksualnog odnosa, ne zaljubljivanja. Zamislite seks Mikija i Deniz. Sjedite! Zamislite Mikija i Deniz. Evo još jedno pitanje dok je zazvonim. Nema zvona! Sad će zvona, čekaj da postavim pitanje. Ljudi, nema zvona! Nema je. Polako, svako na svom mjestu! Hajmo svako na svom mjestu! Sačekaj, molim te, Filip da dođe. Pa dobro da mu govorim, ne može sam da ponesu. Sačekaj, nagrnut će ovi debili ovamo. Gdje on? Otišao je do hotela, sad će doći. Jesi ga vidjela ili? Otišao je sale po njega, sad će doći. Hoćeš da ne treba pomoć, a? Ne treba pomoć. A njih dvojica će. Ajde, nekaj. Sjedi za sto, ajde. A jebote, nije do mene, Miki. Tri persone, dvije pice. Do Boga je, do sudbine. Pice, troje na dvije pice. Da. Tri persone, dvije pice. Da, Aleks, imam. Može, Aleks.